Pa u početku jeste bilo, znači mislim nismo ni znali, prvi put nam je, nismo ni znali kako ćemo ni da spremamo, ni da li će da bude dobro, da li će da bude loše. U početku jeste bilo treme, ali onda kad smo videli profesor da će da nam pomogne ako negde zapnemo sve to, onda smo se opustili, bilo je sve super na kraju ispalo. Danas smo spremali hladna predjela, zatim smo spremali gotova jela po poručbini, zatim salate, razni prilozi. Sad spremamo i palačinke kao desert. I uglavnom je sve proteklo onako kako smo i zamišljali, znači sve je lepo ispalo i zadovoljni smo, nadamo se da i profesori će da budu zadovoljni. Nekako nam je žao što ipak se završava to naše školovanje, mislim, dosta će da nam nedostaju i prijateljstva i društvo, i takođe i profesori, naročito oni s kojim smo učili da kuvamo, da usavršavamo naše veštine i naše znanje. Moram da pitam, šta planiraš dalje? Pa, za početak ću da radim, a posle ću da nađem, da pokušam da upišem neki fakultet ili neku školu, da imam neko visoko obrazovanje. Je li u planu ipak rad u ugostiteljskim objektima? U planu je ipak rad, pošto to mi je zanimalo i uglavnom volim, mislim, da kuvam, nekako se, mislim, lepše se osjećam kad kuvam u kuhinji i tako.